Pozdrav svima, ja sam Ilija iz CF Moto tima i dobrodošli na naš YouTube kanal. Danas se nalazim na Zlatiboru gdje se održava hard enduro trka Zlatibor Moto Show. Na ovoj trci naravno učestvovat će i naš CF Moto motocikl 450 MT koji će voziti višestruki hard enduro šampion Dušan Blagojević. Danas nas očekuje izuzetno zanimljiva trka, kažu da će biti skoro 120 prijavljenih učesnika, tako da bit će dosta adrenalina, dosta uzbuđenja, a vi pogledajte kako je sve to izgledalo. Naši adventure motocikli iz MT linije su poznati po svojim odličnim performansama kako na asfaltu, tako i na off-road terenu. U prilog tome govori i posljednja hard enduro trka, jedna od najtežih na svetu, Red Bull Romaniax. Na toj jednoj od najekstremnijih enduro trka, kolumbijski vozač Daniel Fernandez je osvojio podijum, to je treće mesto sa našim modelom CF Moto 450 MT, time pokazavši i dokazavši svoje vozačke sposobnosti, ali i izuzetnost ovog modela. Na toj trci, pored 450 MT, učestvovao i naš model 800 MTX. Kao što možete vidjeti, kamp je izuzetno prostran, šatori za goste, tu je i bina sa ozvučenjem. Ovaj ovdje deo je osmišljen za posetioce i za takmičare. Nakon trke da se osveže, odmore, uživaju, ali i da tokom razgovora prenesu iskustva sa trke koja se održavala danas. Ovdje se nalazi deo sa preprekama koji će danas voziti takmičari. Izuzetno je zanimljiv i dosta prepreka, tako da će ovaj deo biti atraktivan kako za vozače, tako i za gledaoce. Ćao devojke, koliko imamo prijavljenih takmičara danas? Se zna? Imamo sve ukupno trenutno 85. 85? Da, ali bit će ih još. 116 se prijavilo online. Dobro, hvala. Ćao, koliko imaš godina? 11. Odakle si? Iz Kragujevca. Koliko dugo voziš? Oko godinu dana. Ti si takmičio do sad? I ja sam samo jednu trku. Dobro. Dalje nastavljaš sa još trka? Hoćeš? Da, verovatno. Ćao. Ćao. Kao što sam već rekao, na ovoj današnjoj trci učestvuje i višestruki hard enduro šampion Dušan Blagojević sa našim modelom 450 MT. Ćao dole. Ćao vas. Puno sreće danas na prvom mjestu. Hvala. Reci mi, šta nas sve očekuje danas? Očekuje nas pre svega da svi završimo, da ne bude nekih povreda i nadamo se najbolje. Kao što sam rekao, danas voziš ovaj model 450 MT, ti naravno se ne takmičeš prvi put s njim, već si vozio s njim trku, je li tako? Ja imam već neko iskustvo s ovim motorom, nažalost nije se dobro završilo, nismo bili baš, krenuli smo bili sa skroz serijskim motorom, nismo stavili dole nikakav bili skid plate i pred kraj trke sam probio dole karter i morao sam da odustanem. Ostavili smo i dalje serijski motor, stavili smo samo dole skid plate, taj neki aluminijumski, i imamo gume koje odgovaraju ovom terenu, a ostalo je na motoru sve fabričko. Pa nadam se da ćemo ovaj put imati više sreće. Kao što znamo, a imali smo sad priliku i da vidimo na Red Bull Romaniaxu, treće mesto u Adventure Light kategoriji 450 MT, ovaj motocikl je konkurentan? Pa jeste, kako ne, motocikl je konkurentan i sa fabričkim ovim karakteristikama je i više nego konkurentan. Uz malu prepravku on može da se koristi za ozbiljan off-road. Nadam se da ćemo se vidjeti sljedeće godine na Romaniaxu, i mi. Moramo da idemo. Da. Puno sreće danas, kao što sam ti već poželeo, i vidimo se kada se završi trka. Važi, hvala vam, uživajte. Srećno dole. Hvala.
Čuli ste od Dušana Blagojevića da na ovoj trci učestvuje sa našim modelom CF Moto 450 MT, model koji je već jako dobro poznat u motociklističkim krugovima, naročito u krugovima onih koji vole adventure vožnju. Motocikl koji se dokazao već sa svojim izuzetno pouzdanim i proverenim agregatom zapremine 449 kubika, motocikli koji ima 44 konjske snage, 44 Nm obrtnog momenta i motocikli koji ima stvarno izvanrednu standardnu opremu i izuzetne performanse. Ne zaboravite da pratite naše društvene mreže jer ćemo vas na vreme obavestiti kada je sledeći test day gde ćete imati priliku da probate sve naše modele iz MT linije kao što je 450 MT, 800 MTX, 800 MT Sport, 800 MT Explore kao i 700 MT. Takođe, za one koji žele da unaprede svoje znanje u off-road vožnji i da nauče više, takođe pratite naše društvene mreže jer ćemo vas na vreme obavestiti kada je sledeći MT kamp gde ćete moći da prođete osnovnu off-road obuku i da naučite mnogo toga od profesionalaca i šampiona u enduro vožnji. Evo sada idemo do Bine gde će se održati briefing povodom trke, tako da će vozači dobiti sve neophodne informacije u vezi današnjeg takmičenja. Ajmo čujemo. Startujemo, prvo će startovati A klasa. Kao što su organizatori sada rekli na ovom briefingu, ovogodišnji Zlatibor Moto Show traje 3 dana. Prvi dan je bio prolog, danas drugi dan je trka zvanična, a sutra je vožnja po okolini Zlatibora i po ovoj prelepoj prirodi. 3 klase su tu, znači klasa A, klasa B i klasa C. Prva startuje klasa A, naravno za njom ide B klasa i 15 minuta razlike, nakon toga ide i C klasa. Ovde je sa nama i 800 MTX model koji si ti skoro dobio od nas na jedan test, to je na hard test, i model koji si vozio na CF Moto ADV Summitu gde si svima pokazao njegove mogućnosti i svoje bravure. Kako ti izgleda sad taj motocikl? Da, motor je preozbiljan, brutalna je snaga, kočnice, ogibljenje, stvarno iskreno nisam očekivao ovako sve, da, quick shifter, mislim sve idealno, stvarno nisam našao nikakvu zamerku. Prvo sam mislio da će mi smetati ovi dole rezervari kao, znaš, ali ne, ništa, svako zadovoljan sam, vozim ga baš u teškom terenu, motor je skroz fabrički, čak ima i adventure gume, prezadovoljan sam, eto, stvarno nisam očekivao od ovog motora. Čuli ste? Ajmo! Ne bi bilo prašine, organizatori su dovezli traktor koji prska ovu stazu, a isto to naravno može da se uradi sa našim ATV, UTV ili SSV modelom ako zakačite nazad prskalicu. Kao što sam već rekao, ovaj motocikl je već na svom prvom pojavljivanju na jednoj od najtežih hard enduro trka na svetu, Red Bull Romaniacs, osvojio 3. mesto. To govori o njegovim fantastičnim off-road sposobnostima. Međutim, ovaj motocikl je poznat po svom izuzetno pouzdanom agregatu, što govori u prilog da je naš CF Moto brand ambasador Jaroslav Šima sa njim za manje od 14 meseci prešao više od 65.000 km, prešavši mnoge zemlje Evrope, Azije, ali i Afrike. Ćao Dule, završena je prva etapa. Ono što sam mogao za sada vidim jeste da si po meni bio najbrži. Jedno sam te stigao dronom. Pa dobro, to ćemo vidjeti na kraju kad izbaci rezultate. Ja sam zadovoljan, bila su samo 2 kruga, ja sam glasao bio da vozimo 3 ili 4, ali dobro. Većina izglasala za manje krugova jer je teren bio težak, mnogo prašine ima i dosta je vozača, tako da su se pravile velike gužve, ali ja sam uspješno to sve savladao, obilazio i tako da zadovoljan sam. Pre svega sam završio
u jednom sam komadu, nisam se povredio, motor je ispravan, slušao je kako treba, tako da idemo dalje. Je li najteži? Da, najteži. Srećno dalje! Hvala, vidimo se. Ćao, ja sam Marija, ja sam deo sportskog moto udruženja Zlatibor Lomovi. Moj suprug Žikica i ja smo organizovali ovaj događaj 90% sami. Ovo je prvi događaj ovog formata u Srbiji. Ovo je 2 u 1 moto susret u smislu udruženja bajkera koji voze putne motore i bajkera koji voze hard enduro motore. Trka je prvi put ovakvog formata ovde kod nas, na ovoj lokaciji Lađevac u Čajetini. Danas je krenulo 96 takmičara, završili su skoro svi, vidjet ćemo, još uvijek nismo sve pregledali rezultate, vozi se veliko finale kasnije, 18 pehara ih čeka, trka je, vidim, bila jako dobra, jako su zadovoljni, jako su pune energije i crkli su već sada i bilo mi je baš super. 10 km ima šumske staze i prepreke na prologu, A klasa je vozila 3 kruga svega toga, a B i C su vozili po 2 kruga. To im je današnje vožnje i baš su onako, vidim, umorni, ali su baš zadovoljni. Lepo im je ovde, čini mi se da im se baš dopada staza. I vreme nas je poslužilo fantastično. Bogu hvala. Birali smo baš ovaj termin da bi bilo sunce, zato što ovde nikad nije baš dovoljno toplo, sad je baš toplo. Jeste. Čak se i žale da im je vruće, tako da mislim da će biti okej. Marija, hvala ti puno. Hvala vama. Ćao. Ćao. Na mnogim off-road takmičenjima podršku pružaju naša ATV vozila. Ovde iza mene možete vidjeti jedan C-Force X5 koji ima zanimljivo ozvučenje na sebi. Gde je CF Moto? Tu je uvek zabava. Pa da vam si? Dobro vam mi došli. Vozite CF-a, a? Da. Mi smo iz CF YouTube kanala. Opa. Kako vas služi CF? Top. Nema jači, za mene bare. Koliko ga dugo imaš? Pa kupio sam ovog novog nekad na proleće, ne znam sad tako. To, znači zadovoljan sam stvarno. Samo asfalt ili ideš i na off? Asfalt samo kad mora. Samo kad mora, da. Samo kad mora. Zato i pravljen. Pa to, zato mi se i sviđa. A 300 NK? Ja malo drugi ti, brat. Koliko je dugo kod tebe? Ima skoro godinu dana. Ekstra sve nema stav, brat. Uživajte, momci. Hvala, također, brat. I sada kreće trka prologa. Dule Blagojević je treći trenutno i ulazi u prolog sa najtežim motociklom, tako da će mu konkurencija ovde biti velika, ali ajmo da vidimo kakav će rezultat biti na kraju trke. Dule, bravo, trka prologa je gotova. Na moju veliku sreću. Reci mi, 2 trke si vozio, tako? Da, 2 trke, jednu za drugom. Malo je bilo naporno za mene, a ipak, da ne objašnjavam, da je ovaj motor duplo teži od drugih i da nema baš karakteristike s kojom bi mogli da se ovo sve preskače. Ali 2 sam vozio i u obe sam pobedio. Došao sam na cilj kao prvi. Svaka čast momcima, to su sve mladi momci, nade našeg enduro sporta i nadam se da će ih biti što više i da će biti što više ovakvih druženja i vožnje. Vidi, 450, ja sam s dronom snimao i gledao sam od gore, 450 MT kao Divokoza se ponaša. Da, 450 je i ovaj put pokazao da stvarno ne zaostaje. U stvari on i nema konkurenciju, ako hoćete iskreno. Tako da, nema stvarno sve, samo reći hvala za ovaj motor. Sve što sam zadao, on je ispunio, izdržao. Sve pohvale za motor. Dobro, sad čekamo rezultate. Pa da, eto ja sam treći danas sam bio u šumi. Ova 2 dečaka su ispred mene, eto, super, zadovoljan sam. Ja u komadu, motor u komadu
još jedan vikend lep iza nas i Baš tako. vidimo se na Idemo nekom dalje. sljedećem vikendu. Uživajte! Organizacija super, gostoprimstvo isto na zavidnom nivou. Vidimo se sljedeće godine. Prvi Dušan. Dušane, izvoli, on vozi motor težak 200 kila, svaka čast za Dula. Dule, ajde sad na kraju ovako zvanično čestitam. Prvo mesto na prolog trci, treće mesto na šumskoj trci. Model 450 MT je još jednom dokazao svoju izvrsnost na još jednoj hard enduro trci. Kakve su tvoje impresije? Neočekivano dobre, zadovoljan sam. Prvo mesto na prologu, treće mesto u šumskoj trci. Prezadovoljan sam stvarno. Idemo na neki novi nivo i vidimo se. Ne zaboravite, lajkujte ovaj video, zapratite naš YouTube kanal jer nas očekuje još zanimljivih videa, a nadamo se još pobjede, je li tako? Nadamo se.